počeli smo ponovo da radimo pre jedno 10-15 godina. Ne možem se od ovoga da se otmem, ja sam po struci inače precizni mehaničar, ali pošto sam ja sodaški unuk i sodaški sin, onda u meni je proradila opet ta žila, u jednoj ruci je soda, u drugoj vino, pa onda napravimo i dobar špricer. Poslujemo sa čerkom, moja čerka i zet, oni polako preuzimaju ovaj posao. Posao je solidan, lepo se može u njega živjeti, ko hoće da radi. Znači, u svakom poslu treba da se radi i ovdje treba da se radi. Kraj radnog vremena ovdje ne postoji, jer uvijek ide nešto novo i novo. Znači, uvijek nove mušterije dolaze, stare neke odlaze, ali mi se ne plašimo prometa, niti se plašimo da nam soda ne valja, jer mi smo inače i osvajači i priznanja za kvalitet naše Eurosode, takozvana Eurosoda, koju ćete i vidjeti. Pa mušterije su, maho mi se držimo toga staroga načina posluživanja naših mušterija. Naše mušterije su mahom domaćinstva koje mi poslužujemo. To znači ono, kako bi rekao, od kuće do kuće. Dobar dan, izvolite sodu. Tako, to su nam najbolje mušterije. Ima i kafane. Kafane su malo slabije zato što je odavno reč soda izašla iz kafane. Mi se trudimo, a i trudit ćemo se i u buduće, ne mislimo da ovaj posao prekidamo, pogotovo, rekao sam, moja čerka i zet, oni će to nastaviti, jer pošto naša firma postoji već, eto, 105 godina, na godinu će biti 106, ja mislim da će i oni barem toliko izdržati, ako ne više sa njihovom decom, i mi ne damo da se taj stari zanat da se ugasi. Pa bolna tačka u radu je kao i svima. Neću da pričam da kudim državu i ovo, jer treba nešto i za državu uraditi. Nego samo eto tako, malo, pošto mi radimo sa kolima, raznosimo sodu, najviše nas dave eto malo ti propisi neki, ali ovo mi se pridržavamo i toga. Dave nas malo gorivo, ali eto, izlazimo i sa tim na kraj. Nemamo neki veliki zamerki, porezi su umereni. Mi smo grupa stari zanata, tako da, šta ja znam, radimo. Planovi za budućnost? Planovi za budućnost su nam proširenje posla. To smo, kad smo krećali ponovo sa ovim poslom, pošto kad je moj otac umro, onda smo radili još jedno vreme, pa smo imali jedan mali, malo duži, prekid. I onda smo mi to opet rehabilitovali, napravili sodaru i onda smo u prvoj nekoj emisiji, ne znam koje je snimao u Somboru, mi smo onda obećali. Prvo da ćemo napraviti kvalitetnu sodu, da ćemo osvajati medalje, što smo i osvojili, i pehare. Doduše, jedan pehar smo sada osvojili, ali mi nadam se da ćemo i dalje ići. I znači, onda smo obećali da ćemo se truditi da ovaj Sombor, koji ima pijakeriste i koji ima mnogo ti stari stvari, ima recimo ovdje čurčija. To su ljudi koji prave one kožuške. Onda imamo sarače koji prave za konje ove amove i ove stvari. Jel? Znači, Sombor je poznat po tim starim zanatima, pa i mi nećemo dozvoliti da se ovaj naš zanat ugasi.